Gospodine Vasiću, sad sam bio u vašim prostorijama i prve cifre su odlične, 126 i tako dalje. Dakle, atmosfera, vidim da je ovde pobednička, već ste dali jednu izjavu, dan je bio naporan, sve ovo i ranije je bilo naporno i sad treba sačekati kraj i radovati se, pretpostavljam. Da, izbori su praznik demokratije. Tako je. I ja zahvaljujem svima koji su izašli i iskoristili svoje biračko pravo. U Pirotu je blizu 55% izlaznost, ja mislim da je to više nego dobro za naš grad, više nego na republičkom nivou. I sad polako pristižu prvi nezvanični rezultati, vidjet ćemo šta će rezultati reći. Mi očekujemo ubedljivu pobedu. Kad kažem ubedljivu pobedu, to je 50 plus i više. Da li ćemo stići nekih zacrtanih 55% ili 60%, vidjet ćemo. Na republičkom nivou očekujem još ubedljivu pobedu, jer na lokalnom nivou imamo lokalnih lista koji će sigurno odvući neke glasove, što je potpuno normalno, ali mnogi koji će glasati na lokalnom nivou za neke druge glasaće sigurno za Aleksandra Vučića na republičkom nivou. Tako da na republičkom nivou u Pirotu očekujem više od 60% podrške listi SNS-a i Vučića, a na lokalu, rekao sam, očekujem između 55% i 60%, što je, čini mi se, rezultat koji je kažem, možda i pretenciozno bilo nemoguće ostvariti. Vaše ranije pobede gde su bile, u kojim relacijama? Pa, bile su ranije, drugačije vremena. Ranije pobede 2016. je bilo 37% koalicije za Pirot, 33% SNS. To je bio antagonizam i ja mislim da smo doneli dobru odluku da napravimo zajedničku listu i da fuzionišemo te dve snage za dobro Pirot. Dobio sam informaciju iz Beograda iz pouzdanih izvora da je Pirot pohvaljen po dobroj organizaciji i to od veoma značajnih ljudi po dobroj organizaciji. Malo se ljuti na neke gradove, čak su im poručili da će im menjati odbore i tako dalje. Dakle, ovo je, da tako kažem, pobeda višestrukog značaja, s obzirom da se stranku preuzeli skoro, s obzirom da je bilo različitih stavova, ali Dragan Vasić ipak radite kao pobednik, tako da očigledno kao zvezda, gde se pojavite tu pobeđu. Ja sam doneo tešku i sad se potvrdilo dobro odluku. I to dobro za koaliciju za Pirot, dobro za Srpsku naprednu stranku i dobro za Pirot. Dobro za Pirot. Dobro za Pirot. Vidjet ćemo sa kojim rezultatom će to ljudi u Pirotu podržati i prepoznati. Meni bi bilo drago da je što je moguće veći rezultat, jer ste onda dobili najveću moguću legitimnost. Jer na izborima se jedino dobija vlasti dobijaju glasove. Ni na društvenim mrežama, ni halabukom, ni ne znam kakvim ogovaranjem, nego na izborima. I svima poručujem da izađu na izbore. I svaka čast svim lokalnim listima koji su izašli na izbore. Dakle, pored nas i SPS-a koji smo imali punu listu, sve ostale liste su, može se reći, grupe građana ili manje stranke i svaka čast njima što su izašli na izbore. Čekamo konačan rezultat, neko će novinara doći ovde da razgovara. Čekamo, ja mislim već oko pola deset ćemo imati dosta rezultata. Dobro, mi smo komšije, pa ćemo prvi doći. Hvala vam lepo. Vidimo se.